Bracu, ti si celog dana danas. Izvini što kažem, bracu, ali poštujem te, bliski smo i poštujem se ovo što si i danas, a i do sada radio za ovaj kraj. Ceo dan provodiš ovdje. Utisci su sigurno, kada smo se čuli, ti si jedva govorio, dim, vetar. Pa nisu prijatni, pravo da vam kažem, juče smo bili ovdje isto ceo dan. Jedno oko 12 popodne smo juče zvali, pošto smo bili ujutru u planinarskom domu, Dojkinci, zvali smo vatrogasnu službu, ljudi su znali, javili su planinari 10 minuta pre nas sa Midžora koji su vidjeli plamene, ali je tad bio požar sa bugarske strane preko Vražije glave, međutim, evo, koliko 24 sata danas smo negdje stigli, oko 11 je se proširio na par drugih delova, tu gdje je gorelo Beleđi, mi smo danas izašli terenskim vozilima sa radioamaterima i sa štabom za vanrednu situaciju iz Pirota i sa vozilom domara, vojnim vozilom, do Beleđe nekih možda 15, 16, 18 km od sela Dojkinci. To je neka možda raskrsnica gde se levo vidi taj deo Atar-Topolovskog dela gde se stvarno vidi dosta dima i još nekih možda 18 km ima do tog dela. Nismo, trebali smo da napravimo ceo krug, međutim vratili smo se. Stavili smo planinarski dom Dojkinci, odnosno Karaulu, u funkciji za vatrogasce, ljudi Srbije Šume koji su danonoćno na terenu. Oni će noćas doći ovdje. Jedna smena pa će da se menji sigurno. Vjerovatno će još pojačati vatrogasne ekipe iz čitave Srbije. Nemam informaciju kako je u Ataru sela Topli Dol, znam da su se i mešteni angažovali i u gašenju, da su i ekipe Srbije Šume i vatrogasne službe i u tom delu čine stvarno, verite, velike napore da se... Kako izgleda na terenu? Šta gori? Čime ljudi gase sve? Zavisi od vetra, sreće, mislim sreće u nesreće, ako može tako da se kaže da nije toliko strašan vetar, bar ne u ovom delu podnožije, gore malo ima vetra. Gore duva mnogo više. Tako i to sve utiče na to da se požar lokalizuje. Verujem da je možda teže noću gasiti sigurno, ali da će možda jutro doneti neke dobre informacije. Nadamo se, hvala Bogu, svi tim vestima. Ti očekuješ cele noći borbu sa stihijom? Pa, bit će, pravo da vam kažem, ipak to radi profesionalci, mi koliko možemo da pomognemo sa namirnicama, sa smeštajem, sa logistikom, sa prevozom, sa gorivom, sa tim nekim stvarima, stvarno to ljudi profesionalno rade na svoj način. Nemamo te neke informacije, ono što smo videli sa tog poteza Beleđe, da desno ispod Tričuke ima par mesta gde gori rastinje i na neki način može se kreće prema Arbinju. To treba lokalizovati, verujem da će to srediti, da je ekipa, jedan deo ekipe se prebacio na ovu stranu i da će to lokalizovati u toku noći, odnosno danas sve to ostaje da pratimo, da vidimo i da svi mi koliko god možemo da pomognemo. Najveći problem je to što je otežano kretanje po tom delu Stare planine, da su to terenski putevi, da samo tim nekim vozilima možete izađete, da je to jako otežavajuće. A Čungulj, kažu da je i to... Čuo sam ja da je do Čungulja, do tog nekog Krmolje Čungulja, da je stigo taj deo, ali kažem, stvarno nemam te informacije sa tog dela. Čuo sam si sa Tomom iz Temske nekoliko puta danas i oni se organizuju da krenu, verovatno su već na terenu i ostali ljudi iz Toplog Dola koji su gore na licu mesta. Ne znam ni kakve situacije sa avijacijom, da li može, da li ne može, verovatno Zavojsko jezero ne može se staviti u funkciji, to je to, opet jedan problem da se lokalizuju na taj način. Bila informacija da će postaviti neke bazene prema Arbinju, da se odatle koristi voda i eto, molimo se Bogu da se sve ovo brzo završi. Još uvek nemamo, niko nije izašao nekom zvaničnom informacijom na kom prostoru gori, koliko hektara, šta gori od šume, šta gori od livada, šta gori od niskog rastinja. Onaj požar koji je bio iznad Zavojskog jezera, nekako smo baratali sa više podataka. Zato što je bilo bliže, verovatno, tako je ovde, kažem, drugo gore ima mreže. I ne pristupačno, mi smo hteli da idemo do Arbinja, ali je mnogo daleko. Svi oni koji su na neki način upravljači parka prirode koji s time bave su gore na terenu, tako da verovatno ne možete da dobijete informacije da li je smreća. Svi su neko zakopčani, svi kao čute i svima kao neko zabranjuje od ozgu. Pa verovatno postoji neka hijerarhija, pravo da vam kažem, ne znam to kako funkcioniše sektor za vanredne situacije, MUP, vatrogasne brigade, da daju svoj maksimum, to sigurno... Ne, ali mi ovo što govorimo, alo ljudi, Srbijo, pomognite Pirotu, to je cilj. Pa tražimo pomoć, verovatno ono što znam da do jutra, do 10 sati, ni nacionalni mediji, niko nije ni objavljivo veste, kje je krenulo oko 10-11 sati da nacionalni mediji objavljaju, tu su i njihove ekipe, vidim da je televizija Prva, Nova i ostali, koji su verovatno iz dopisništva došli na teren koliko su god mogli da priđu možda do Arbinja, da uhvate neki kadar i da naprave neku informaciju. Još jedan detalj, naravno da ne očekujem detaljno odgovor od tebe, ali
makar da kažem da mi bude lakše, rečeno je da ne može da se dejstvuje helikopterima. Ajde, mi smo pomenuli Kanader jer smo ranije čekali taj ruski avion, ono kad je bilo iznad Zavojskog jezera, navodno zbog dima. Da. Vetar kovitla na jednu, na drugu stranu. Možda je trebalo pokušati ili nije moglo? Pa to je... Teško je da ti ja sudimo to. Ne možemo mi, ali to je, verovatno ljudi znaju, verovatno su dobili informaciju, sad je informacija otišla sigurno na pravo mesto gde je potrebno, kakav je njihov način organizacije, stvarno ne znam, ono što smo mi videli gore i što se vidi da stvarno gust oblak dima ugrožava i one koji ljudi koji žele da pomognu i da odu da pomognu kod gašenja požara, moraju da obrate pažnju na to. Kaže da je ovde dim jutro. Tako je, jako opasno i zbog dima, ne znam u kom pravcu se kreće. U selu je bilo. Ne znam u kom pravcu se kreće dimni oblak i ostalo, tako da jako treba voditi računa i najbolje u komunikaciji sa onima koji su već na terenu i oni koji mogu da pruži informaciju šta im je potrebno na terenu, kako da im se pomogne ako treba pomoć i ostalo. Šta meni odzvanja? Do sada smo s tobom razgovarali i ti si bio pun utisaka o vražoj glavi, tri čuke i tako dalje. To su neki ponosi naše stare planine. Sada govorimo, nažalost, o tome da su ti prostori napadnuti. Jel možemo da omeđamo koji je to prostor onako da stvorimo utisak u glavi? Koliko to prostora sada vatra ubija tu našu lepotu? Pa to je ako od toplog dola do ovog dela ovde tri čuke, iskreno da vam kažem, laički možda nekih desetak, petnesta kilometra, taj front, te zone, način i tehnika koju oni koriste da se lepkovima ili kako već to rade, obore neka stabla da se spreči taj pojas proširenja vatre. Jako je komplikovano, loša situacija je bila kada je jezero gorelo iznad, loša situacija i sada svaki požar je na kraju krajeva neka loša situacija. Mi se trudimo da izletnicima, juče smo nekoliko grupa izletnika su krenuli u tom pravcu, ka Tupavici, ka Arbinju, ka Ponoru, ka Koprenu, leve strane Pakniški vrh i ostalo, to su stvarno strogi rezervati prirode. Vodopade su neki napadnuti. Tako je, da ljudi stvarno se suzdržavaju toga kada je obeleženo mesto za zapaljenje vatre, da se samo to poštuje, da se ugasi vatra do kraja, da se ne ostavljuju. Mnogo puta smo zvali vatrogasne brigade zbog lokalnih požara na Tupavici, ljudi ostave vatru. Da. Tako da, sve uzrok ljudskih faktori, mislim da ta naša neka edukacija mora da ide u tom smeru, da ljudi stvarno koriste, da se prema prirodi ophode baš onako kako treba i da se spreče upravo ovakve situacije. Sad, kad iskreno pogledate kraj oktobra za požare, možda malo nije, ali eto vreme, koliko vremena kiša nije pala, nažalost, eto da se molimo, ostaje da se molimo da i kiša padne, da nekako za sredu je najavljuje. Tako da pomogne na neki način i ljudima koji se bore sa vatrenom stihijom, ali da se ugase ti požari. Čeka nas teška besna noć za mnoge. Ajde, ja se nadamo da će jutro doneti nešto bolje. Mada procene su da bi možda sutra tokom dana trebalo da pobedimo vatrenu stihiju. Pa veliko je prostranstvo i kažem zbog nepristupačnosti. Kaže čovjek preko 30 nekih hektara ili ne znam koliko. To moguće, veliki su plameni. Vidi se ono što isto jako interesantno, ono što je takođe mi dok smo stajali tu na ovom delu Beleđi, iza nas je bukvalno upalilo se jedno drvo jer lete i plamen u vazduhu, tako da im to dosta otežava. Naravno, otežava dosta i disanje, tako da nije preporuka za sve da ne kreću baš ako nije ono što je interesantno i što je možda dobro da nisu ugroženi objekti, da nije ugroženo stanovništvo, da nisu ugrožena sela, ali eto, moraju svi da budu u stanju potpune pripravnosti da se to spreči. Upravo smo pričali o tom i mnogi projekti o kojima smo ranije pričali i sa sektorom i ostalo, upravo imamo taj jedan projekat, a pogotovo za ta područja Stare planine i tih zgrada, škola, vojnih kralova koji treba da se upotrebe za te funkcije, odnosno namene. Tražili smo, imamo taj projekat takozvanog edukacijono-evakuacijonog centra upravo u Temskoj, jer je i taj deo podložen bujičnim poplavama, požarima i jednostavno mora da postoji ta neka organizovana jedinica ili kako god, savjet ili kako god koji će uvek pomoći da i ljudima koji se profesionalno bave tim, odnosno čiji je posao, da im pomognu da izbjegnemo tu katastrofu. Ti čekaš da dođu vatrogasci, naš planinarski dom je do sada služio ljudima za uživanje, a ovu noć će neki provesti ukoliko je. Tako je, dugo su na terenu, otvorili smo planinarski dom Dojkinci, da se ljudi okrepe malo, da skupe snage, da se zgreju malo, jer sad ipak je kraj oktobra, tako i hladno je. Tako da, eto, 60 kreveta je na raspolaganju vatrogascima i Srbije šume, tako da
Ako možemo u tom delu da pomognemo, naravno da ćemo pomoći. Da se nadamo da ćemo sutra objaviti bolje vesti, braco, hvala ti. Da se nadamo, tako je.